Osnovna škola Petar Leković, pored svoje obrazovne funkcije, trudi se da u svakom pogledu organizuje večeri koje su vezane za nauku, kulturu, pa je tako posle 3 godine pauze u prostorijama naše osnovne škole organizovan geografski skup. Tradicija ovog okupljanja traje već od 20 godina unazad i svaki put ovaj skup okupi veliki broj geografa, ali i učenika, jer imati priliku slušati predavanja eminentnih stručnjaka sa Geografskog fakulteta je pre svega velika čast, ali i zadovoljstvo, jer svako od njih posebnu pažnju posvetio je određenoj temi. Gosti su nam eminentni stručnjaci sa Geografskog fakulteta, neki su akademici. Sad ću ih predstaviti, pre svega doktor emeritus, doktor profesor Stevan Stanković, doživotni predsednik Srpskog geografskog društva, Jovan Cvić. Zatim tu nam je i Dragutin doktor profesor Tošić, zatim tu nam je i doktorant Vojislav Deđanski, a teme će biti veoma raznolike. Profesor doktor emeritus, odnosno Stevan Stanković, će nam pričati o Jovanu Cviću, njegovom delu. Zatim profesor Dragutin Tošić će pričati o srpskom selu i rejonizaciji, a profesor doktor Vojislav Deđanski će nam govoriti o srednjoameričkoj državi Meksiku. Hteo bih da dodam da će nam ovom eminentnom skupu prisustovati profesor doktor Milovan Pecelj. Inače, tema njegovog izlaganja će biti etnografija hercegovačko-užička. Znači, to je praktično i etnografija, i demografija, i urbana geografija. Profesor emeritus Stevan Stanković već više od 20 godina neprekidno se bavi likom i delom Jovana Cvića. Svoja predavanja o ovom velikom naučniku drži na jedan veoma poučan način, jer cilj svakog predavanja jeste da na što zanimljiviji način predstavi lik i delo jednog od naših najeminentnijih srpskih naučnika sa kraja pretprošlog i početka prošlog veka. Sa velikim zadovoljstvom ponovo dolazim kod vas i govorit ću o Jovanu Cviću. Imam neka nova istraživanja, zato što se već 20 godina bavim Cvićem i ne znam da li ćete mi verovati. Nema škole u Srbiji gde nisam držao predavanja. Mislim da će ovo večeras biti moje 255. predavanje o Jovanu Cviću. Ja imam 82 godine, 60 godina po Srbiji, po Balkanu držim predavanje tom velikom geografu Jovanu Cviću. Hteo bih da ga predstavim onako toplo i ljudski, onako kako zaslužuje jedan čovek koji je studirao u Beogradu, u Beču i koji je 3 puta pomerao granice svetske nauke. O takvom Cviću danas hoću da govorim, posebno da podvučem neke njegove pouke i poruke koje važe i danas, iako je od njegove smrti prošlo više od 50 godina. Milovan Pecelj, redovni profesor univerziteta i član Akademije nauka i umetnosti Republike Srpske, takođe je bio rado viđen gost ovog naučnog skupa. Skupa na kome su svi prisutni imali priliku da uživaju u predavanju o zemlji Svetog Save, o Hercegovini, zemlji koja je možda u poslednje vreme nepravedno zapostavljena. Mislim da je dobro da o jednom Hercegovcu koji je bio prvi docent geografije koga je Cvić izabrao, se zove Jefto Dedijer, pa ću nešto malo o njemu pričati i o nekim školskim primjerima koji pripadaju Hercegovini i ovom erskom kraju, da na neki način da se nađem u ambijentu koji je sličan mom ambijentu iz nekih mojih istraživačkih reminiscencija. Dakle, o tome nešto i, naravno, reći ću još neke stvari o Hercegovini, zato što je to danas dosta prazan kraj, pa prosto da se vrti o njoj, a to je zemlja Svetog Save, dakle, o njoj treba da se malo više govori i ona je negde tamo na kraju, na rogu Četeve Bosne i Hercegovine. Čak i odavde kad kažu, svi kažu Bosna, ne govore Hercegovina. I meni je drago što sam došao ovde, dolazio sam ja ovde kod kolege Tošće u Rečice i volimo ja ovaj kraj iz više razloga, od Užica do ovoga, tako da sam sa zadovoljstvom došao ovde. I bit će mi drago da večeras uživam u publici koja je ovde jako, jako pametna i dobra. A ono što je posebno bilo zanimljivo kada je profesor Pecelj u pitanju jeste njegovo priznanje da su mu ovakvi skupovi izuzetno značajni, ali i da pre večerašnjeg predavanja ima malu tremu. Nedavno sam imao u Kolarcu predavanje sa Milom Lomparom i tako dalje, ali to su neke stvari koje su nama struka i tako dalje. Ali treba otići iz Beograda
tako da mi je ova publika jako draga. Imam veću tremu ovde nego u Kolarcu. Jako mi je ovde drago. Ovo je moj narod sa kojim ja dijelim iste tradicije, istu kulturu, isti jezik, iste navike. Sve ono što je u mojoj duši, to je u duši ovih ljudi. I zato je ovde lepše biti i ovde veća trema nego u Kolarcu gde sam bio u jednom elitnom društvu. Ovde mi je draže, imam veću tremu. Veliki broj učenika odazvao je se ovom skupu i pažljivo svi do jednoga slušali su izlaganje profesora, a među njima svoje mesto u prvim redovima zauzeo je i Aleksa Lučić, momak koji je u prethodnoj školskoj godini osvojio brojne nagrade na takmičenjima iz geografije, a ona najvrednija je prvo mesto na republičkom takmičenju. Ovom prilikom Aleksi je uručena i nagrada od strane svog nastavnika geografije, ali i profesora emeritusa Stevana Stankovića. Mene je zanimala geografija od malih nogu, već od prvog razreda sam krenuo da učim zastave sveta i već sam ih do petog razreda znao sve i imam tako ljubav prema geografiji. A koje su to negde nagrade koje si ti osvojio na takmičenjima i uspešno predstavljao svoju školu? Pa prvo sam osvojio prvo mesto na opštinskom, zatim prvo mesto na okružnom i osvojio sam prvu nagradu na republičkom takmičenju. Da li je negde geografija tvoj negde budući poziv? Pa ne verujem da će mi to biti budući posao, ali uglavnom za sad je hobi. Pa šta da vam kažem, Aleksa je osvojio prvu nagradu ili prvo mesto na republičkom takmičenju na Geografskom fakultetu u Zemunu. To je bio jun mesec, obzirom da je bio kraj školske godine, mi nismo uspeli, odnosno ja nisam uspeo da dečaka nagradim, pa sam čekao ovakvu priliku da pred svima dam jednu eminentnu knjigu od Jovana Cvića, Balkansko poluostrovo. Organizovanje ovakvih skupova ima velikog značaja za sve mlade ljude, za sve osnovce pred kojima je izbor budućeg zanimanja. Većini prisutnih učenika geografija će i dalje biti samo hobi, ali možda posle jednog ovakvog predavanja neki od njih odluče da im geografija u budućnosti bude i poziv.